Ema joj ćerke. Viktorija se guši u suzama, otkad je saznala ovo. Nestala je. Niko ne zna gde je. Viktorija Mitrović je danas proslavila svoj rođendan. Svi zadrugari su se okupili za stolom, a slavljenica je dobila tortu. Ipak, Mitrovićevu je uskoro nešto duboko uznemirilo. Svi ukućani su zapevali pesmu Srećan rođendan i činilo se da sve puca od veselja, a onda je Viktorija prekrila lice i počela da rida. Nemoj da plačeš, dan još nije gotov, tešili su je zadrugari. Viktorija se slomila jer ni jedna čestitka iz spoljašnjosti nije došla. Njoj je bilo najstrašnije što nije dobila čestitku ni od rođene ćerke. Nikome u kući nije jasno zašto nema čestitke, pa se pitaju da li je koverta negde nestala ili je možda njena ćerka ljuta na nju. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.